priča mog današnjeg gosta povešće nas na jedno nostalgično putovanje u prošlost. Upoznaćemo Palanku iz nekih prošlih vremena, saznaćemo zašto je svojevremeno bila trgovački, zanatski, kasnije industrijski centar. Prisjetit ćemo se i nekih ljudi koji su obeležili istoriju i duh ovog mesta. Ali najprej upoznajemo gospodina Stevu Đokića, mog gosta. Dobar dan i dobrodošli. Hvala. Potičete iz jedne od najstarijih palanečkih porodica. Kažu Palančani, to su starosedeoci koji su u stvari formirali ovaj grad. Pa da li imate neke zvanične podatke kad su Đokići došli? Pa oni su došli početkom 18. veka, tri brata. I to moj čukundeda, a pradeda, on je ubrzo umro. Ali pradeda je bio vredan i napredan. I kako je on dobio to imanje, počeo je, dalje to se nekako dobijalo, ja ne bih znao to da kažem. I je kupio možda? I je kupovao je posle, ali dobio je prvo za početak. Imali su otprilike po jedno 5-6 hektara. Svako je dobio, a kako je dobio, verovatno, kao i ovo što se davalo po... Posle, recimo, da se naseli nekuda. Da, vome, 44. 45. godine. I deda je brzo počeo da napreduje, bio je vredan i napravio ogromnu štalu. I on je po dva vagona izvozio bikove i volove za Peštu. Tako da je kupio još jedan kompleks od 8 hektara. Znam da je dao 100 dukata, tako ste pričali. Dedu sam zapamtio. I sin mu je u ratu stradao. U Prvom svetskom ratu. U Prvom svetskom ratu. Došao je kući, ali je ubrzo umro. Bio je ranjavan i... Iscrpljen. I prezebo, iscrpljen i ubrzo je umro. Ali je imao moga oca i još 5 sestre. 6 deca. Tako da se to imanje nije delilo. Dok ona dva brata, Đoka i... Milan, oni su imali sinove, Đoka je imao 4 sina na Solunskom frotu i svi su došli živi, preživjeli i vratili se. To bi mogo da vam kažem, taj za početak. E sad, oni su to... znaš kako su to, se delili sinovi, se razdelili i postali sirotinja. Međutim, oni nisu osetili ovo. E, kad su došli za vreme komunizma, kad su došli, nama su hteli da uzmu, imali smo višak, 10 hektara. Ali ja sam uspeo, nisam hteo da se ženim, nego kažem ocu, ja neću da se ženim. Ti imaš 5 sestre, on jednako navalio da se ženim, pa da se ženim. A i mlad sam i bio, 18 godine. I on pristane i da mi 10 hektara. Ali nisam, ostao sam u kući. Da, da. I onda neki Milence, geometar, možda si znala njegov deca, ali nije bitno. Dođe on jednog dana, kaže, imate 20 hektara, možda se uzmu 10. Rekao, ne može, 10 su moji, 10 očevi. Nema, rekao, šta da uzmete? Ma, ja držim vamo, namo, i dao rešenje. I ja se pojavim sa onim mojim rešenjem i... I tako zadržite. I zadržim. I tako, kažem, eto, to je tako ostalo. I do dan danas, kao što znaš koliki plat, ko imao njih, daju nam nalog za 8 placeva da nam uzmu i put da prosječu za doktora Jelice i... Ja se opet pojavim s ovim i kažem, pa ti, ja sam vlasnik toga,
a žalim se Smederovu i tu Milovan bio predsednik, Paligori Žika, advokat. Advokat bio je, ne, on je bio javni pravobranijac. I pa nisi trebao da nas tužiš, daj da se porazumemo, ti imaš, kaže, bagrenjar tamo, pa šljivar, pa tu u sred varoš. I dobro, ajde, ajde uzmite onu stranu gornju, a ja imam sestru, pa brata, pa dva sina. I tako ovi četiri splaca mi ostano. E sad se to da razdelim. Da, ali ste sačuvali ono, ono da. Glavno. Kako je izgledala Palanka tada, kad ste vi odrastali i u vašoj mladosti, to je period između dva svetska rata. Kakva je varošica bila naša Palanka? Pa prilično živo mesto, samo što je, ovaj, ja sam se uvijek čudio, a za nje imala 9000 stanovnika, Palanka 7. U ono moje vreme, da, kad sam da, ja izašao iz osnovne škole. Ja sam mlad, u 6 godine sam pošao, u 10 sam već izašao iz škole. A gde je bila škola? Gdje je Muhreva škola, to je bila stara škola. Stara. I to mi blizu bilo, nije... I, ovaj, i posle škole sam počeo odmah da radim, ima veliko imanje, odem sa majkom da orem, otac mi bio jedinac, nije radnije, slabo je radio. Nije, zaštićen bio uvijek. Uvijek, doteran. I ovaj, ja odem sa majkom da orem 10, 11 godine, 12. Dete. Majka vodi, volovi, i ona nije bila jaka, pa da je volovi jaki, pa je vuku, plug šeta tamo, pokvarim, ja plačem, stani majko, će mi ubi otac kad dođe da vidi. I kaže, muke su bile tako u početku. E, kad sam ja već malo, ja sam to preuzeo i... A gde vam je imanje? Kuća i ti placevi, okućnice su u ulici Vuka Karadžića, da, a imanje? A imanje je... Pa deda je imao dosta imanja, imao je... On je ovaj, imao tu kod kisele vode i kasarne. Pa je to on... Da li je on to prodao ili je neku zamenu izvršio, ja ne znam, ali... Verovatno je da je dobio tu negde u ključu, tu gdje, to se zvao ovaj deo, di put za jezero, na pola puta onda, onaj visoravan. E, on je to, deda je pokojni, para deda je dao čerki kao miraz, tako da to nije naše više bilo. Tu je imao imanje, onda imanje, kupio je 8 hektara, to što je trgovao sa Peštom, kupio 8 hektara, čim pređeš Gvozdenoću priju za Veliku Planu, Velikoplanjanski atar, tu je bilo 8 hektara, na jezero je bilo 8, 16 i u Muherovoj ulici negde opet oko 7 hektara. Tako. I sve ste vi to radili? Sve se radilo, to je mukotrpno rađeno. Dosta je, otac je dosta davao i napolicu. Bilo je onda napoličara koliko hoćeš. Kako je to izgledalo? Kako se dolazilo do radne snage? U, radne snage bilo za izvod. Ko, rekao sam juče, kod Ilije Vlaka fane tu, u onom, tu po 50 radnika ujutru. Samo dođi i... A to je, bio, ima, to je bio centar grada? To su grada, sve pod nadnicom radili. Kao što je u Beogradu kod Vukovog spomenika, pa, što da se bom, skupljaju oni da koji bom. Žele posao. A to je u Palanci u centru. Gde je bila kafana Ilije Vlaka? Pa preko puta centrala kafane. To. I to se znalo, tako radnici tu čekaju. Tu se znalo da. Kom treba tu da. Dođe. Onaj došao s motikom, onaj sa Srpom, Sašovom, imalo sve... Sve ovaj. I kakve su obaveze bile domaćine? Jesu se spremali ručkovi, plaćanja? Pa dobro, kako koji... Domaćin, imalo, tu je bilo i dobri gazda koji su i lepo hranili, a ima koji nisu. Kao i uvek. Kao i uvek. Sad kad smo pomenuli tu kafanu Ilije Vla i centar Palanke, pričajte nam malo kako je izgledala ta glavna ulica, taj centar našeg grada. Kaldrma je dugo bila. Pa kaldrma je bila pamte. Dugo, ovaj, ali eto, Palanka je nekako tretirana kao... penzionerski grad, imalo je ovaj,
bio je sud, pa bilo je kasarna vojske, Goša nije bio, bila je Jesenica akcionarsko društvo, ali i tu je bilo možda jedno 200-300 radnika, tako da ipak Palanka je prilično živo mesto bila. E sad, posle oslobođenja... Da, onda je industrializacija krenula. To je posle krenulo i bilo je, ne pitaj koliko je posla bilo i para. Mnogo se radilo, a mnogo se moglo i zaraditi. Onda sam ja počeo da radim kao prevoznik. Doduše i pre toga, ja sam i pre rata radio kao prevoznik. Spasoja Živanovića, kuću trgovca, to sam sve sam prevukao tu ciglu. Pa moram da idem okolo, da ne idem kadrumom ovom, da se lupa cigla. A on kaže, ako ti nađem u jednom redu dve polutke, rasturam ti ceo banket i vraćaš nazad. Morao si da poštoješ. Dok međutim, kasnije, to je sve bilo lakše. To se preturalo, kipovalo, baš ga briga, da se polupalo, da nije, toliko nije pazio. Kako ste vi prevozili? Čime? Koja su to sredstva? Pa prvo sam radio s volovima. Pa onda sam kukao kod oca, vidim da konji bolje, da je to brže, da se može više zaradi. Pa onda sam s konjima. Pa kad sam se odelio od oca, sam do 30. moje godine. I ja morao sam da se odelim, deca stižu. Školovao sam brata, sestru, no otac ne radi ništa, sve smo morali ja i Ruža. Ostao jedinac zaštićen. Pa šta je radim, i tako. I ja sad treba da školim i ja u decu. Ja, to otac nije mu padalo na pamet. Ali to bilo neko pravilo, kad ima više dece, više sinova, na primjer u porodici, da jedan ostane na zemlji? Pa ja sam teo jednog, ja sam ostavio bio jednog. Mlađego ja ostavim i dođe moj brat, pokojni Dragan, kaže, Stevane, pa nemoj ga muči, što vidi kakvi je garav. Pa ne to čiko, vidiš, jednako mora da budem garav, pa ne znam dok li će, dok ne kupimo nov kamion. A onda sam ja već došao do kamiona, ali što god sam kupio, ja sam kupovao polovno. Nisam mogao da kupim nov kamion, to treba mnogo para. I traktor sam kupio polovan i kombajn sam imao za žito, opet polovan nisam mogao. Išao sam u Nemačku i tamo sam kupio. Snalazio sam se. Nije bilo... Ali onda je trebalo održavati, sigurno. Pa održava, pa normalno. I to iziskivalo i troškove, i znanje. Pa kako, pa sigurno. I on me nagovori, pa rekao, ne mogu da izdržavam dvoje. Pa daj ga kaj, ja ću da ga... A on nije imao deca. Pa dobro, kad si zapo... A ne, a ide da položi, treba prijavni ispit da položi, pa onda da upiše gimnaziju. Ne, boga mi. Pa da, on je imao osmoljetku. Mora četvrti razred gimnazije. U moje vreme je bilo prvi razred gimnazije, drugi, treći, četvrti, mala matura. Pa osmi razred, velika matura. A sad nije. Drugačije, osam osnovne. Drugačije. I on ode i položi i završi gimnaziju i ode. U Beogradu i završio na vreme. I oba sina su završena fakultete. I oba sina fakultete završili. Pa ćemo i to da kažemo. Jedan je građevinski inženjer. Jedan je građevinski inženjer, a ovaj je ekonomista. Takođe i žena mu je ekonomista. Lepo, zaista lepo. Da se vratim opet malo na izgled i na život u Palanci tih možda 30. godina i tako pred rat, pred drugi svetski rat. Kako je to izgledalo, čime su se ljudi bavili, Palanka je bila nekako poznata i kao trgovačka? Pa jeste, bilo je dosta trgovina, bili su žitarski trgovci, to je bio Milosav Stanko, prvi bio Paligorić, najjači, onda do njega Ljubo Martinković, Milosav Stanković i Slava Ćirković. Ja sam kod Milosava prevozio žito, on pre podne kupi, svakodnevno se dva vagona utovaralo
žita? Milosav, otkupi dva vagona žita. Doduše, on je imao i svoje ljude, a Aleksa Poligorić je po 300 vagona godišnje, 350 vagona kupovao. Taj je srez bio bogat sa žitom. Da, da, poljoprivreda bila glavna. Jeste, jeste. I tako. Ali se onda poštovalo, jaj, kanap, nisi smeo. Ja donesem, uzem neki kanap, metem u džet, treba mi da nešto veže. Nisi vratio do sve kanape ovde, nisi. Sve znaju. A ja metem dva, tri kanape u džet. A sada, kad posle toga, sad u mlinu samo nož, pa i cepa i džak, nov džak, i cepa i džak i kanap, ko te pitao? Jel mislite da je to značilo, ta štednja, taj odnos, tako štedljiv, pažnja? Pa, moralo je. Da, jer... i tako se isticalo, moralo kad se vodilo računa. Znaš kako je, ali ovo je već bilo sve... Naš narod nije, nume da čuva državno. Nismo vaspitani mi da poštujemo. Ne svi, ali mahom ima koji, čim je to državno, odmah se drugačije odnosi. Šta se iz Goše kralo i iznosilo, ja sam izvozio otpad ona iz Goše, a Slava Pilićar je ovaj Ćirković, kad je on direktor bio. I vagonima sam iznosio otpad. I gde ste to vozili? Pa prvo ga lagerujemo, pa onda vagon. Izvoženo, ja sad ne bi mogao, znam da je za Italiju izvoženo, jer železara još nije počela da radi. E, posle kad je počela železara da radi, oni su ovde, u Smederevo. A osim žitarskih trgovaca, šta je još bilo ovako karakteristično za Palanku? Kakve su trgovine uspevale ovde? Bilo je i apoteka i po tome smo poznati da su rano otvorene u ovom gradu. Bilo je i kafana. Kako je to izgledalo? Bilo je možda 25-6 kafana u Palanci. Ko je manji, ko je veći. A trgovci, da vam kažem, to su sve bili pečarbari u početku, pogotovo ovi sitni, to se pazilo, to se moralo strogo vodi računa, kako. Ko nije vodio računa, on je brzo propadao, jer mnogi su se menjali i propadali. Bilo je jedno desetak trgovaca, recimo Jovican Đelković bio jak, onda taj Spasoje Živanović, Voja Pantić, Nemanja, on je imao manufakturu tu, štofove i to. Mislim, tako, bilo je dosta trgovaca jaki. I izvozilo se, kao što rekao ste, još vaši preci su izvozili u Beča, verovatno, i kasnije. Da. Poljoprivredni proizvodi. Pa, ja ne znam, privatnici koji su bili, ja mislim da je Tisa Čorlan zvani, da je on izvozio svinje za Austriju, za... Bilo je to, bogat je taj srez bio tu i malo svake nedelje, recimo, po dva, tri vagona je debeli svinja utovarano za izvoz. Onda Pilić je, Milo je Pilićar, Srećkov otac, Srećka doktora. Doktora, da. On je bio, za Italiju izvozio Piliće. Ovde gdje je voćar, to je njegovo bilo, zgrada. I ja sam od njega uzimao đubre od tih Pilića, poteram njih do vome i tako. Znači, mesto bogatih i uspešnih trgovaca, a onda je i celo mesto lepo živelo. Pa jeste. Verovatno je tako bilo. Kažite mi, što se tog društvenog života tiče i života u kafanama, tu su se verovatno isklapali poslovi i dogovori, osim zabave i provode. Ja sam radio možda do mojih 45-46 godina, 50, posle toga sam ja već bio i ja rukovodioc. Ja sam bio zakupac kod uzora, kod voćara, kod za bolnicu ugalj, jer to je prvo bio internat. Da, prvo sam kao dete
to je bio Ringlov, Ciglana, gdje je bolnica sad. Tačno na tom mestu. I ja sam tu ciglu sve prevuku Miki Kaleću, tu, ona to spratna kuća, to je sazidana s tom ciglom. Čitavi neki dva meseca samo kod njega stalno, vuku tu ciglu. Stalno. E, posle se posle oslobođenja je napravljen internat, pa bolnica. Vuko, za internat sam vuko ciglu, materijal, cement, građu. Bilo je u grupi nas devet kompanjona koji smo radili. I recimo ja sam među njima bio, ja, Leka Božić i Dragiša Milivojević. Nastroje smo kao vodili posao, a imali smo te... I čak sam morao i da se sudim sa Lekom. Nije umeo. Ja nisam teo nikako s njim da radim. Rekao, bolje da ostanemo prijatelji, da se ne zamerimo. Ali tako dođe u poslu do nekih... Da, posle došlo, ali dobro, ajde, nećemo o tome. Ne, uglavnom, bilo je posla. Bilo je posle i bilo i para. I pare, da. Tad se zidalo, gradilo. Da, bome. I Bora Jakšić, čula si za njega. Da. To je bio jako fini čovjek i pošten. Ja i on smo radili, boga mi, neki 10 godina dok nije otvorio kafanu. E, kad je otvorio kafanu, onda smo... Da, on se posvetio tamo. Posvetio više, se da. Tamo, a i razboleo se već. Bio... I onda ste vi nastavili ubrzo sam. Je, da. Aha, ubrzo. U tom društvenom životu, osim kafana, u kojima se mnogo toga događalo i zabave, da. A i ovaj poslovni život, u Palanci je radilo i pozorište. Jeste, jeste. I neprekidno godinom. I tu godinom. Sam ja učestvovao, vozio sam pozorište u Krnjevo, u Goloboku, davali su priredbe neke i to. Je li to kad ste imali kamion već ili pre? Ma jok, špiriter, mete u ovo, pa posedaju. Glumci. Pa tako bilo, glumci. A... Pa sam dolazili, pa i ti se sećaš, ja mislim da si već i ti, bila si devojčica, circe i ona, vi ste dolazili da. U pozorište. Da, i kao dece. I ja sam prevozio, dolazili su iz Niša, pa preselim te njihove Aha. stvari, sa stanice Aha. donesim. To nisam teo ni da naplatim, to sam ovako kao teo da učinim. Častili ste, da. Da, odatle je verovatno i potiče vaše prijateljstvo sa pa jest, Acom i Trinićem. Jeste, jest, tako smo i postali prijatelji. Da. Pa u stvari mi smo i školski drugovi. I školski drugovi, da. A i blizu ste stanovali, u Palanci su se tad uglavnom svi znali. Yes. Pominjate železničku stanicu. Ona je pruga prošla kroz Palanku još 1884. Da. I to je mnogo značilo za ovaj grad i za plasman tih poljoprivrednih proizvoda. Šta se sve događalo? I vama je to bilo nekako centralno mesto za posao? Pa baš u moje vreme... Tad je bilo posla, ali je takav režim bio da si morao da istovar... Po 50 vagona se istovaralo dnevno. A ko ne uspe da to ne istovari, prvi sat 100 dinara, drugi 200, treći 300, do 1000 dinara na sat. E kad dođe 1000 dinara na sat, onda te vraća ponovo, ako nisi, on te vraća ponovo. Na sto. Da, on. I kažem ti, ali ja sam tu bio agilan i imao sam neku caku, dogovorim se sa Gošinim koji trebaju vagone i ja s njima budem u sporazumu koliko vagona treba za Gošu. Te vagone treba, Goša je uvek utvarao, po 10 vagona, 15 svakodnevno. Ja te vagone ostavim, pa i noću skidem. A oni ujutru i uzmu, tako da sam prolazio bez te ležarine, da nisam platio. Inače, Vita, pre mene Vita i Bora su radili, ja sam sa Dragišom prvo bio, pa smo posle se spojili ja i Bora da radimo.
prodali bika, dva bika prodao Bora da plati ležarinu, a Vita prodao par konja. Morao da plati. Bilo je režim mnogo strog za to. Po 40 vagona je stizala kad se pravila vagon hala. 285 bunara su kopani, koliko vas, malo manje nego ova zgrada, ova prostorija, pa se ona ozida prvo, a pumpe stalno rade i vade vodu. Tamo je podvodno. Pa kad se to ozida, onda se sve to napuni betonom. Tu je 40 vagona svakodnevno je dolazilo iz Orašija, Svilajnca, Starog sela, Novog sela. To se sve skupi u Veliku Planu i mašina dovuče, lokomotiva dovuče. Dobro. A mi smo, kao što sam ti rekao, onda je bio moj otac rukovodio. To je bilo 46. 47. godine. Ne mogu da se setim tačno koje godine vagon hala zidana. Posle te vagon hale smo koloniju pravili. Onda smo tamo vukli materijal. I kažem ti tako da je bilo posla mnogo. Jeste stizali da se odmarate, da spavate? Pa, radno vreme je bilo 16 sati. To je svakodnevno. Ima kad je bilo i više. I više. Uporedo i rad na vašem imanju i, pa, i ovaj prevoznički pa. Pa umeđu vremenu imanje, kad god, i desi se tako da nekog dana nema. Da. Onda mi pođemo kolektivno, završimo moje, pa posle idemo kod jedan drugog, kod drugoga i tako. Lepi, znači kolegijalni odnosi. Da. Kažite mi, to se u jednom periodu zvalo rabadžijanje, tako? Jeste rabadžijanje. Šta je sad to tačno? Šta je rabadžija, kakvo vozilo i kakvu vuču ima? Pa dobro, mi smo bili rabadžije prvo s volovima, pa kao što sam rekao konjima, posle kad sam ja kupio kamion, onda i traktor, onda smo prevoznici postali. Onda smo registrovani kao prevoznici. Autoprevoznici. Ali ja sam ispao glup. Ja sam plaćao porez 50% kao sporednu delatnost, jer sam imao i manje. A niko me nije pitao, mogao sam da radim kao profesionalac. Imao bi socijalno i zdravstvo, sve ovo, i penzija bi mi bila, da ti ne kažem kolika, ili veliki promet. Da. Imao bi penzija, ne pitao. Ja sad imam seljačku koju sam duplo plaćao, pa 15.000 ispala. A ja bi imao sigurno 100.000 penziju, da sam i 70, 80. Moj ovaj mlađi sin 75.000. Lepo, lepo zaista. Pa oni koji su radili u to srećno vreme, drugačije sada mogu da žive i da uživaju svoje penzije, a i zaslužili su i zaradili u ostalom. Taj vaš dugogodišnji rad na stanici, verovatno pamtite i po ljudima, bilo je tu i zanimljivih događaja, sigurno. Neke anegdote koje se prepričavaju u Palanci. Jel se sećate nečega? Pa kako, sećam se. Imali smo ko je bio za te viceve, neki, on je kao bio prvo borac, cener. Ja, taj kad počne da priča te viceve, Ja nisam bio za te viceve tako, što kaže, nije mi išlo, ali bilo je društvo. Ceo dan ste provodili. Bile su luperajke, imali smo vremena, recimo kad završimo tamo, a puno puta i ostavimo, ljudi rade, a mi dođemo. Morate da odmorite malo. I kažem ti. A kako se to desilo da se zaustavi brzi voz u Palanci? A, to je Pera Vlajić dobio loz. Sad ja ne bi znao koliko je to bilo. On je bio trgovčić, ovako, sit, mislim, bakalnica mala neka. I kad je to dobio, on kupi, napravi staklenu baštu i računao je da, međutim, nije uspeo.
nije uspeo, vratio se posle na Rabadžiluk. Brzo je propao. Da li, ja ne znam sad kako je on te pare potrošio i... Izvukle se nekako. Da, uglavnom se pričalo da je zaustavio brzi voz da siđe. Koji inače nije stajao u palaci. Da, ovo koji nije stajao. Pa su onda javili iz Beograda. Da. Da staje pa... Da. Pa bilo peripetije posle. A čovjek teo da da značaj tom događaju, pa, tom svom dobitku. Da. Kako se živjelo u Palanci za vreme rata, za vreme Drugog svetskog rata? Menjale su se tu vojske razne. Kako je vama to izgledalo? Mislite okupacije? Da, okupacije. U, vrlo teško. Pogotovo moja generacija. Mene su prvo mobilisali Ljotićevci. I sad stojimo u red da potpišemo. Kaže, dobrovoljac Đokić Stevan. Pa ja nisam dobrovoljac. Ne. Ali moraš da potpišeš. Da... Ispred mene kaže čovjek, ja neću da potpišem, neki Mića Stevanović iz Goloboka. Kaže, ja neću da potpišem, ja nisam dobrovoljac. Mislim, mobilisan sam. A ja najlađim do njega. Šta ću ja potpišem? Mića Vasić, veterinar, on za mnom i on sleže ramenima. Morali smo da potpišemo. 35 iz Palanke. Mobili se prvo na Sljatićevce. I ja pobegnem. Otaraju nas, to je bila sedma ofanziva na bugarsko-albanskoj granici. I ja, neki Bora Bugarče, on se rani. Kao dogovorili smo se obadvoje da se ranimo, pa da... Da vas pusti. Ja kad sam vidio kako se njemu rascvetala ruka, ono meto hleba ovako, jednu koru hleba, i upalio pušku, kad sam ja pogledao, ja ga spremio za ovaj da ga... Da. Kad sam vidio, no ja neću. I dovedem, doma, to je bila straža tu, takozvana mrtva straža, dotrča patrola, šta je to, šta se desilo? Rekao, evo, ovaj, lupio pušku, a ja lažem, lupio pušku o kamen, ona opalila, mora je laže, kaže, Mangup, to je on sam se ranio. Ali dobro, provuklo se to. Ja nisam htio da se ranim, kad sam došao, mene udari konj u koleno, ja ukao sam vrišto od bolova. I komandir me plati i kaže, idi od Skrpio, lebane. Mi smo bili sa Kukavice, sišli u jedno selo Šumane, odatle da u lebane odemo i ponesem ja te amove i njega da ostavim tamo da ga previju u bolnicu, imala pomoćna neka bolnica u lebane. To je mala varošica. I ostavim ja njega i sad ja gledam, di ću ja sad, majko, šta da radim? Rekao mi komandir, iskrpi te amove i odmori se jedno 3-4 dana, pa dođi, će nas naći, ti da čuješ di se mi nalazimo. Međutim, ja sam pobegao. Ja dođem, pitam, uđem, gdje je kuća predsjednika opštine ili kmeta nekog? Kaže, to je kmetova kuća. Ja uđem u to dvorište, ostavim konja i karete i te amove, pa izađem u lebane. 9 dana nismo jeli leba, ja sam, moja četa zarobila 3 partizana, pa i daju kod mene, a ja bio u bojnoj komori, da ih čuvao. Bio je neki Golubović iz Glibovca, on kao komunista, došao dobrovoljno u Ljotićevci, ali ja znam da je on komunista. Ja ga pitam, šta da radimo bre s ovim? Užari, kaže, šta hoće, šta me briga? O, majko. Ja kažem ovim ljudima, znate šta, ja sam mobilisan. Mene ne interesuje ni jedna partija. Ako mislite da treba da pobegnem, ako imate
mogućnosti. Da pobegnete, ja ću da vas pustim. Samo to. Kaže, nećemo. Nećemo. Da se malo odmorimo. Znaju oni da neće da, da je ovi strelju. Jer tamo su već počeli i tamo da mobilišu. A oni meni kažu, i mi smo, kaže, mobilisani. Ali na njim uniforma, engleska uniforma. Ma kako, dobro. Deveti dan ja se sastajem sa mojim bataljonom i komandant bataljona hoće da mi čestita i pruža mi ruku, nemoj mene, nego čestitajte ovim ljudima. Oni me doveli ovde, ja ne bi znao. Da, ne, da ih pronađete. Da, da. Lutali smo, 9 dana smo lutali. A možda su i oni namerno, nisu hteli da... Da. I njih pusti... Oni su iz te okoline. I ko, posle toga ja... Oslobođenje dođe, krio sam se 3 meseca dok nisu Rusi došli. A sve vreme rata ste proveli? Pa, vreme rata sam proveo 3 meseca kod Ljotićevaca, 3 meseca sam se krio. I dolaze ovaj, dolaze Rusi i da se malo skoncentrišem, dolaze Rusi i ja polazim sa njima, sa volovima, nosim municiju, onda volovi sam ima. Idemo za Topolu. Kod mene je bio jedan kapetan i 2 vojnika ruski. Oni imaju neku votku. Pa dobro, ja sam onda i bio mlađi čovjek. Nemo ono ljuto, da mi treba izgori. Ja ne mogu da pijem. Duvan, pušio sam ja, ali naš duvan mekan, ali oni neki ljudsko paprika. Ja im dado moje da zaviju, oni, paklica ode u novinu, neću papir, nego u novinu, sad im pušu. I dođe smo do Natalinaca i ja sam tu poznavao jednog čovjeka da zanoćimo. I tu kod njega dođemo, imao veliku alavlju, tu su, bili smo nas 5-6 kola sa tom municijom. I meni taj kapetan kaže, znaš šta, baćuška ti ovo, daj malo ovde, pa se ti vrati kući. Da ne, nemoj da ideš, kaže, s nama. Ja malo sam s njima lepo, znaš. Da. I oni me puste i ja se vratim. I kad sam došao ovde, Bogdan Dević i ovi pozovu me i tu sam bio u komandi mesta do maltene, do oslobođenja. Nisu hteli da me teraju. Da, ponovo negdje. Da, imao sam malo neke greške tu u dolu, u logoru, ali to ne bi sad teo da pričam. Ovaj. Uglavnom, preživjelo se i to. Preživjelo se to. I tako se završio i taj težak period vašeg života, period Drugog svetskog rata, onda čuli smo već to od vas, krenulo vreme izgradnje, bilo je puno posla, puno novca i onda se lepše i živelo, jeste, sigurno. Jeste, lepo se živelo. Vi ste mnogo radili. Kako ne? Kad ste otišli u penziju? Pa, u penziju sam otišao u 60. Ne. Pa tako, u 65 godine sam otišao. I da li ste posle radili na svom imanju? Imanje sam radio do pre jedno, do svoje 85 godina, 86. I pokojna žena se razboli, onda sam ja malo posvetio pažnju tu njoj i tako našao sam i dao pod kiriju imanje. Je li sad i tako? I sad tako. Radi neko drugi? Da, sad rade. Da ne bude zapušteno? Pa da, ja imam malo, imao sam malo zalihe neke, prodavao sam neke mašine ovamo, namo, tako da imam, dodam, 15.000 je malo za život. Da. Jer imam ženu jednu koja i ona jeftino radi, ali znači, svaki pomoć, drugi dan dođe i 6.000 mi naplati, da. To je nikakva para, ona mi skuva i tako sam, da ne budem sam. Da.
Viđaju vas Palančani, mogu da vas vide svi u centru grada svakodnevno sa Dragom Paunićem na jednom mestu. Yes. Je li to neki ritual? Pijete jutarnju kafu zajedno? Yes. I naiđe još po neko pozdrav. Da, bom, da, bom. I razgovori. O čemu najčešće pričate? O Palančanima? Pa pričamo o Palančanima. Draga je prilično načitan čovjek. Da, ovako ima nešto od njega i da čujem. Ja baš volim s njim da sedim. A i on vidim da... Da želi sa mnom i tako da lepo se družimo. I... Ja neću da vas pitam koliko imate godina, ali sve to što pamtite govori nam poprilično. Pa kažite nam, jel postoji neka tajna, neki recept za dugovečnost, za vitalnost? Vi fantastično pamtite, sećate se svega, svih detalja. Šta je pa to najvažnije u životu? Kako bih mogao da kažem, ja nisam nikad, morao sam da pazim na hranu, nisam smeo da jedem opora jela, jer sam bio čiraš. I otac mi je bio čiraš, to je izgleda genetski. A drugu bolest nikakvu ne, nikakvi lekovi i dan danas ne pijem. Ne pijete ništa? Pa ne. Pritisak sam malo imao i pio sam jednu godinu i po dana. I on nestade i ne, sad ne pije uopšte. A što se rada tiče, šta biste posavjetovali mlađima, da li da se čuvaju pa ja ili da ne štede? Pa ja mislim da od rada niko, nikome nije. Ja mislim da sam samo bio jači. Kažite mi, šta biste posavjetovali Palančanima, kako da čuvaju svoj grad? Kako vama sad izgleda Palanka? Pamtite i te njene lepe dane, pamtite i kad je bila baš... Pa, pamtim je, ali sad sam stvarno razočaran, ništa nije. Palanka je, možda se kaže... Ali nadajmo se da će se popraviti. A se nadamo da je naišao jedan period tako pa će biti bolje. Hvala vam najljepše, želim vam dug i miran život, uživajte u svojim penzionerskim danima. Hvala.